Dobrodošli u novi video na astroenergiji i pričam vam o ljubavnim susretima strelca i to onim malo manje srećnim. Koji su to? Pa to kada se strelac slaže sa vodenim znakovima ili kada treba da se složi sa zemljanim znakovima. Zašto je tako? Pa zato što taj životni entuzijazam i tu potrebu za pokazivanjem svoje energije, za pokazivanjem onog što je u njima samima, vodeni i zemljani znakovi nikako ne poštuju i oni vrlo često strelca omalovažavaju. Uopšte nemaju jednake nazore, uopšte nemaju istu volju za životom, jer tu sreću i optimizam koju ima strelac niko drugi nema i niko drugi ne može da shvati i zbog toga vrlo često postaju ljubomorni i zavisni. Ali hajde da idemo redom. Pričamo o kombinaciji strelca i jarca. Znate šta ovi dvoje ljudi se uopšte ne vide? U stvari, jarcu se, tako reći, gadi kada naiđe na jednog strelca, zato što tu životnu energiju, tu ekspresiju, tu galamu, taj entuzijazam, to glasno smenje jarac smatra neprimerenim. Može da se desi da jarac ima puno, pošto su jedan do drugog, da ima puno planeta u samom strelcu i da onda situacija nije takva i da onda se oni možda negde i povežu, odnosno stupe u neki kontakt. Pa ipak, strelcu je to interesantno. On voli sve da prouči, on voli sve, za sve je spreman i za sve je otvoren, sve želi da vidi. I onda šta se dešava? Krene da zgrebe malo po jarčevoj spoljašnjosti i onda što mu smrzne se, tako reći, zato što je ledena kraljica zaključala jarčevo srce daleko negde u nekim hladnim dubinama. I to jarčevo srce apsolutno nikada ne izlazi na površinu, sem u nekim posebnim situacijama kada stupi u kontakt sa rakom. Tako da ova dva znaka apsolutno ne idu zajedno. Jedino što im je zajedničko je ta neka ljubav prema odlučnosti i istini, a složit ćete se sa mnom, to i baš nije nešto dovoljno da bi neka emotivna veza uspela. Idemo dalje, pričamo o strelcu i o ribama. To nije tako loša kombinacija. Pa zato što jedni i drugi imaju neki viši cilj, zanimaju ih više sfere, imaju inspiraciju raširenu, imaju osjećanje na visokom nivou i sve je to dobro dok su vremena dobra. Kada vremena nisu dobra, onda se malo više ubaci u tu njihovu priču i alkohol i neka druga opojna sredstva gde i jedan i drugi ne znaju da kažu ne. Jer strelac ima taj entuzijazam i ne voli da ga neko povuče na dno. Riba često bude depresivna i kad strelac sad treba da povuče i da krene napred sa tim svojim sjajem u očima, on ne može jer ima na nogama ima okove i jako mu je teško i zato vrlo brzo napušta znak ribe. Pričamo o strelcu i o biku. I ova veza nije bog zna kakva, jer ova dva znaka apsolutno nemaju ništa zajedničko. Dok bik čvrsto stoji na zemlji, strelac čvrsto stoji u oblacima i stvarno ne mogu nigde ni da se vide. Bika jako nervira to što strelac galami. To troši tu siromašnu bikovu energiju i on tu prosto nema šta da traži. Bik ćuti, strelac priča. I zbog toga ne mogu baš da idu zajedno. I naravno njihovi nazori su potpuno različiti, jer o čemu mašta jedan bik? On može da se pomeri sa razlogom kada treba da stekne svoju sopstvenu kuću, kada treba da sagradi nešto u čemu će posle da uživa. A strelac, njemu uopšte nije bitno gde živi. Njemu je bitno da ima spakovane kofere i da može uvek da krene i da stigne gde god ga srce ponese. Bik pravi planove, strelac apsolutno ne, on se oslanja na svoju sreću. Tako da ova dva znaka stvarno ne mogu da idu zajedno. Evo dva znaka koja mogu da idu zajedno, a to su strelac i rak. Strelac i rak su najbolji prijatelji, zato što rak ima razvijene te emocije i ima pravi jednu ušuškanu sredinu gde strelcu vrlo često treba, zato što želi da se nađe u takvoj, zato što mu je na neki način nekad dosta te jurnjeve, nekad mu je
potrebno da se onako zagnjuri u nečije krilo i da mu bude toplo, da strese taj sneg sa tih kopita, pošto je išao da gleda auroru borealis i da priča zraku o tome, a naravno tek rak ima da mu priča prelepe priče iz raznoraznih istorija od prošlih života gde je bio. Šta ne valja? Ne valja to što rak hoće da zaključa strelca i nikako ne može da shvati zašto strelac ima potrebu da odlazi. Kada bi tu našli neku sponu, kada bi tu uspeli da se usklade, ovo bi bila jedna jako lepa veza. Pričamo o strelcu i devici. Apsolutno sem seksa. Apsolutno ništa zajedničko. Ima nešto zajedničko. Oba su promenljiva znaka i oboje lako odustaju, a priznaćete da to baš i nije nešto za neku vezu. Devica je pedantna, sitničava i zvoca ako se ne radi po njenom, a ne vidi šumu od drveta. Strelac je taj kome apsolutno pedantnost nije na prvom mestu, kome kuća može da bude neuredna, kome to uopšte nije važno, jer zna da ima mnogo većih stvari do kojih treba da se stigne. Kako će da stigne? Pa nije važno, nekako će već stići, a devica si od toga gnuša. Ova dva znaka apsolutno ne idu zajedno. Strelac i škorpija. Ovo je jako lepa kombinacija kada je u pitanju jedna osoba. Zato što strelac ima životnu energiju, entuzijazam i potrebu da se stigne gore, a škorpija je ta koja ga vuče na zemlju, koja mu pokazuje i ono dole, koja može isto tako biti mistično, koja ima snagu, koja ima odmerenost. A šta ako su dve osobe u ovoj vezi? Pa, škorpija je ta koja kaže život je težak, život je borba. Strelac je taj koji kaže život je igra, život je avantura. I kako onda da uskladite ova dva znaka? Ima jedan način. Ako je žena škorpija, ona zna gde je mesto. Ja ovde sad ne aludiram na to da su žene u nekom potlačenom položaju. Apsolutno ne. Žena škorpija zna da je njena snaga ako je uspela da ostvari ono što je htela, a ona ne bira načine na koji će to da postavi. I vrlo lako istaktizira našeg strelca koji je tako bleskast i naivan i ona zna da stigne do cilja. Njoj nije važno što će da glumi potlačenost, ona zna šta treba da postigne. Samo ne treba strelca da stavlja u okove, mora ponekad da ga pusti, a to je vrlo teško, jer škorpija je ta koja je ljubomorna i posesivna. I šta je još strašno? Strašan je seks. Strelac je užasava seksa koji traži škorpija, ne zbog kvantiteta, nego zbog kvaliteta. Strelac doživljava seks kao igru, a škorpija tu nalazi ozbiljnost i mističnost. Prema tome, možda bi mogli, ako se potrude, i jedan i drugi. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ako jeste, zapratite moj kanal i lajkujte ga. Najviše od svega volim kad ostavite komentar kako se vi slažete sa strelcem. I da li vi, ako spadate u ovu grupu vodenih i zemljanih znakova, baš tako prolazite ili ste našli neke prečice da stignete do strelčevog srca. Vidimo se u nekom sledećem videu. Zdravo!